Sve vreme se spekuliše o tome ko će učestvovati u trećoj sezoni realitija Zadruga, a još niko ne zna ni ko sve ulazi u belu kuću. Jedino se oglasio Stefan Karić i rekao da će biti jedan od učesnika. Spekuliše se o tome da će mu se pridružiti i Bojan Tomović, Ivana Stamenković, Cindy, Milikica, Prvat, komšnica Ane Korać, Karađorđe Subotić, Vladimir Adžić, brat Dare, Buba Mare, Gabriela Pejčev i drugi. Međutim, prema saznanjima sveta, njima bi trebalo da se pridruži jedan od parova koji je obeležio sezonu Zadruge 2, Stanije Dobrojević i Marko Marković. Njih dvoje su, po otkriću izvora za spomenuti nedeljnik, trenutno u razgovorima i pregovorima za ulazak u Zadrugu 3, koja startuje u septembru ove godine.